Jebem ti ja ovoj kakvo vreme je došlo. Sjećam se ja kad bije Tito, imali smo crveni pasoši i te crveni pasoši moge si da ideš kude poželiš. Moge si, ali ne si, sve si ti moge. Moge sam da putujem kude mi padne na pamet. Recimo u Niš si moge da otputuješ, Niš legnem da spijem i sanjam da ja bija sam u Italiju, u Švedsku, u Njemačku. Ja sa bajle, kad probudim se, sa crven pasoš ja moge sam da otidnem i u Njemačku i u Švedsku da... I to si sanjaja da si moge. Za jedan dan da otidnem i da vrnem se. I za jedan dan i do Surdulice. Znači, putovalo se be, bate. Da be, bate, da. Putovalo se, išli smo. Išli ste u pičku materinu. I imali smo pare, ne vidiš da ne te jebam, ne primićuješ i da ne te jebam 2%, ne te serem, razumiješ, ne te slakat da te manem preko tije za zuba da ti gi iskršim da gi izbiraš na asfalt, aje umukni, ne me nervire, pričam s ljudi. Pa i ti me mene nerviraš, pričam s ljudi, pa ti pričaj s tim. Ne da sereš tu i da jedeš govna da izmišljaš, ti misliš ne te oni znaju tebe. Poznavate celo selo, znajete cela familija i tija ljudi što nas gledam, ne svite, svi su te upoznali, da ja ne znajem, ti kad pakneš da ležeš i kad izmišljaš, išao on u Švedsku, u Italiju, mene odmah mi mrzne mi u stomak. Ti si išao od Hraninu Surdulicu, ne si dalje videa, sa Stojanku da ne si išao možda, ajde da prestaneš molim te. Ne mogu te trpim, ili priče kad ne sam ja tu. Znači, i majka mi, i tatko mi, i imali smo svi tija crveni pasoši. Ete vidiš i kako ti izmišljaš i lupaš glupo. Kako je moge tatko ti da ima crven pasoš kad Bugarska ne je bila pod Tito, toj tatko ti je polubugarin. Zato je što Stančo pokojan, deda ti on je bio iz Pernik, Bugareštija. Ajde da prestaneš molim te. Puh, sve ti jebem, deda mi ne iz Pernik nego iz Bocilegrada. Što lupaš ti glupost? Pa to je isto. Ba što se pa ja s tebe raspravljam? Na letovanje se je išlo po 2 puta godišnje, po 20 dana, po 30 dana otidneš na more. A, otud more, prvi put ti videa si more s mene kad ti oživljaš. Kad otidneš na more zabraviš kad si došao. I tam imaš i ručkovi, i večere, i goručci, i da jedeš koliko ti se jede. Joj Dragane, koji te ne znaš koliko te plaća. Da umukneš da prestaneš vikati. To je strašno kad počne te lovačke priče, on što oni kad načukam te pa izmišljam gi da priča mene, teško mi da slušam, ja ti vikam, zbori to je kad ja ne sam tu. Ej, dađi skopi. Ti mene možda nalaziš ono što sam ti kupija si ja zove, ako ja nabijem majke u pičku, ja ne može da zborim, ne znam da li ste primetili da ja ne mogu da zborim, nikad ne mogu da zborim ja pored ovoj. Pička preklapača. Ti će me mene mavaš iz kola, a ne, Dragica je za ovoj troške lebat izdvajala iz usta. Ne, to i ti možeš samo da iskočiš, a pred mene možeš samo i s tim da se zbori. A pička preklapače nego na groblje lega. Tako je. Baš mori tamo, baš. Baš ti.